kolega, ministar Spasovski, poštovani gospodine Osmani, dame i gospodo, veoma mi je drago da danas imam priliku da možemo da razgovaramo o važnim temama koje su bitne za živote ljudi. Благодарам gospodine ministre Spasovski, ministre Osmani, i особено mi je zadovoljstvo što danas možemo razgovarati o različnim temi koji što se važno za ljudi. Ono što je za nas značajno, dakle, da svi sporazumi koje zaključujemo, kao što smo to radili do sada, i ova 3 sporazuma upravo su takvi. Koncentrišu se na aktualne probleme, na ono što treba da zajednički rešavamo i na to što možemo upravo akcijom naših profesionalaca da učinimo da i građani Severne Makedonije i građani Republike Srbije budu i bezbedniji, ali naravno da pokažemo i primere da naše policije jesu profesionalne i da zajedničkim delovanjem mogu da pokažu da su u rangu sa evropskim policijama. Ne treba, dobro, nisam se zbog toga. Svakako da će i sporazum o saradnji u borbi protiv krijumčarenja ljudi i sporazum naravno o borbi protiv krijumčarenja migranata biti dobri odgovori na migrantsku krizu. U ovom trenutku vi znate da je borba protiv ilegalnih prelazaka granice jedan od prioriteta obe zemlje i ono na čemu smo zajednički radili i pored, da kažem, ogromnih napora koje Evropa kroz Frontex usmerava, mi smo i bilateralnim sporazumom i dolaskom 10 graničnih policajaca Republike Srbije na granične prelaze između Severne Makedonije i Grčke pokazali da naravno zajednički hoćemo da radimo i da budemo solidarni u trenucima kada je migrantska kriza bila teška 2015. godine, ali u vremenima, pošto migracije neće stati u našem životnom veku, svakako da u teškim vremenima koje mogu da dođu u povećanim migrantskim talasima, smišljamo, razmišljamo i radimo na zajedničkoj strategiji kako da osiguramo sigurnost naših građana. U tome vi znate da se javljaju i krivična dela krijumčarenja ljudi, ilegalnih prelazaka granice, šverca migranata, trgovine ljudima, dakle sve onoga što čini, što organizovani kriminal čini u migratornim tokovima i ova 2 sporazuma će pomoći da zajedničkom akcijom kriminalističkih i granične policije imamo širok okvir delovanja, da sprečimo i da zadamo jedan težak udarac organizovanim kriminalnim grupama i da na ovakav način pokažemo i posvećenost vladavini prava. Sa ministrom Spaskovskim sam razgovarao i o, da kažem, borbi protiv organizovanog kriminala u najširem smislu i dogovorili smo bržu i bolju koordinaciju naše kriminalističkih policija, zato što naše 2 zemlje imaju dobru saradnju od naše 2 policije, rekao bih imaju odličnu saradnju, ali kontakt između profesionalaca u kriminalističkoj policiji mogu da budu još bliži i bolji. Ja očekujem da u narednom periodu to da ozbiljne rezultati i u suprotstavljanju krijumčarenja narkotika i naravno borbi protiv organizovanih kriminalnih grupa koje postoje u našem regionu. Sporazum o graničnom prelazu Miratovac-Lojane, Oliver je to veoma precizno rekao, nemam što previše dodam. Drago mi je da pokazujemo posvećenost tome da životi ljudi budu lakši i u prvoj fazi kao granični prelaz, dok ne budemo izgradili u potpunosti kapacitete za međunarodni granični prelaz, to biće veoma važno zato što ćemo početi od prvog trenutka već sa lokalnim saobraćajem, omogućiti da stanovnici jedne i druge zemlje mogu normalno da prelaze, obrađuju svoje imanja, transport robe, ali nam je veoma važno regionalno, zbog budućnosti, dakle, regionalno olakšavanje trgovine u svim našim zemljama, dakle, sve ove zemlje o kojima smo razgovarali o mogućnosti i carinskih olakšica i ono što je bila ideja i projekat i predsednika Vučića, dakle, da zajednički radimo na tome da građanima bude sve jeftinije, da budu manje carine, da imaju brži protok ljudi i robe. Mislimo da je to jedan od važnih koraka kao simbol, a naravno mi smo već razgovarali o nekim drugim mogućnostima kako bismo u budućnosti mogli da tome još dodatno doprinesemo. Hvala na zaista jednoj toploj dobrodošlici i svakako ćemo se truditi da svi projekti koje smo počeli da radimo u ovim prethodnim godinama, a koji olakšavaju i tranzit kroz naše zemlje, koji su na kraju krajeva i doprineli tome da naši ključni tranzitni pravci budu lakši, brži
da građani koji prolazi kroz Severnu Makedoniju i Srbiju ne čekaju previše, trudit ćemo se da to bude još manje, pogotovo što se tiče robe, a faktički time obezbedimo više novca i za nas, da obezbedimo da ljudi budu zadovoljniji i naravno da smanjujemo broj akcidenata na putevima i poboljšanjem infrastrukture i merama koje preduzimaju naše Ministarstvo unutrašnjih poslova. Još jednom hvala na svemu i hvala timovima koji su radili na ovome, zaista dobra saradnja kolega. Ovo je bio još jedan primer dobre akcije, brzog delovanja i dve vlade su, da kažem, dali svoj maksimum da se ovaj sporazum u jednom veoma kratkom roku ostvari.